manje, a porodična vaza je preskupa. Nju svakako ne možete nadoknaditi. Ali neka, to ćemo vam oprostiti. Stanak sve nije prosto. Da se na ovom svetu može živeti, a da se ne pokaže sud. Pa zar se može biti takav nekušac? Molim vas, danas nemam razpoložnog novca. Preko sutra se iz grada vraća moj brat Andrej, pa ću mu naložiti da vam isplati star dug. Međutim, danas vam ne mogu ispuniti tu želju. Ostalo, danas je tačno 7 meseci kako mi je umro muž. I ja nisam raspoložena da se bavim novčanim stvarima. A ja sam, gospođo, danas u takvom raspoloženju da ću, ako mi ne date novac, glavačke odleteti na Doboš, pa popisat će mi imanje. Preko sutra ćete dobiti svoj novac. Mene nećete zavarati tom crninom i tim jancama na obrazima. Pa znamo mi te... Znamo mi te jamice. Matori, Matori, gdje si otišao, Matori? Mada damo, reći ćete mom Semjonu da ispregne, da, i ostajemo ovdje, da. I reći ćete tamo u konjušnici da konjima daju ovsa. Gospode! Mi se ona zaista dopada, veruj. Pa evo, čak sam spreman i dug da je opustim. A i ljutnja me je prošla. Da, pa to je neverovatna i neobična žena. I samo, da, i ovim prstom pritisnete ovu stlačicu i samo pazite da vam ruka ne zadrži. To je to. Te zaviši tam vas drtiža! Ovnom. E, to nije istina! To nije istina! Gospodine, ja sam platformičan. Pa vas molim da ovaj razgovor prekinemo. Udarimo! Samo zato što su svi zavidili kad je u pitanju tuži ker. Da, svi su zavidili. To se, gospodine, odnosi i na vas. Kad god da je nečiji ker bori u vaše, vi odmah počnete da zakerate i tražite mane. Te ovo, te ono. Ja sve pamtim. Pa i ja pamtim. Ja pamtim. Da, vi pamtite, ja pamtim. Gospodine Ivane Vasiljeviću, pa kad ste vi to? Gdje biste trebali da ležite u kuhinji na peći da vijete kuhinje? To se, gospodine, odnosi i na vas. Kad god da je nečiji ker bori u vaše, vi odmah počnete da zakerate i tražite.